Rekoše da ste vi tu dugo vremena. Kad dođete, kad odete? Pa odem, dođem u aprilu, odem u novembar. Eto tu, evo vidjet ćete tu, orem jednu njivicu, desetak, dvaje sari. Dobro. Proizvodim krompir, luk, za moje potrebe, za sad, toliko mi treba. A ako se recimo napravi put, sredi, da može da se ovaj... Da otvorimo ovaj taj seoski turizam, mi bi još nešto doradili po kućama, to što treba da se odradi, to ja sam građevina, s njim i problem nikakav, ali je put problem. Pa vidio sam kad sam dolazio, neke kuće su malo stegnute. Pa ima prilično stegnute, ali ima dosta koje su pale, a ja imam šuraka koji... živi u Pragu i tu je napravio kuću, vidjet ćete. Eto, iz Praga? Iz Praga. Ali je se desilo to, sad on je otišao za Prag tamo i tamo ima čerku i sina i tamo se razboli i uvati ga ova korona i umre. I sad ta kuća je na prodaju. A javljaju se, ima 6-7 kupaca koji hoće da je kupe. Vila Draga, to je vaš? Da, to je moj otac. Deda Draga. Supruga vam je tu? Supruga tu. Imam sinove, dva sina, dve snaje, tri unučići. Leti, dolaze. Hoće dođu? Pa za Svetiliju dođu. Za Svetiliju je glavna slava. Da, glavna slava. Onda mi tu, to se slavi, uveče tamo vidjet ćete. Muzika, vatromet. Muzika, uživo, u 10 sati vatromet. Po 95-100 raketa. Nebo se zapali. Koliko se skupi leti? Skupi se osnovno? Pa skupi se, na taj dan se skupi 300-400 ljudi. Ljudi? Da. Mahom posjećanje žive sve u Beogradu. Ali su to mahom svi posjećanje koji dolaze iz Niša, iz Beograda. Kako ih zovete? Posjećanje? Posjećanje. Posjećanje? Posjećanje. Posjećanje. Dobro, da ne pogreši. Pitao sam zimi kako je. Pa zimi je problem, eto, izlaze čiste ovde ovi sa buldožerom. Međutim, oni... Dođu, očiste, ali i naprave problem. Evo ja sad kad sam došao ovde je bio breg, on je tu pritisao, naterao zemlju, pa sam ja to sve lopatom očistio. Kaj ste me pitao, sam struje, okej? Struja ne možemo. Za struju ne možemo da se požalimo, struje ima uvek. A što se vode tiče, ima tamo česma seoska i odatle se snabdevamo sa vodom. Kako rešavate ono, kanalizacija? Kanalizacija i to, pa mi... Septička jama. Septička jama, drugače. Dobro, snabdevanja kad vam nešto treba? Pa snabdevanje, ja svaki 10. dan idem za Pirot. U Pirot idete? Pa da, idem, snabdim se šta treba. Potrošim koliko potrošim, za 10 dana nakupujem, kad ne stane opet, tako i... Ima li... turista doće da dođu? Ima, pa dolaze... Jeste izdavali vi? Pa nismo izdavali, ali ja vidim ljudi dolaze i interesuju se ovde, dođu, stanu i slikaju ovu zastavu. A vi ste zastavu stavili? Zastavu slikaju ovu Vila Draga, tako da ima ljudi dolaze. Sad je, pre neki dan je tu prošlo 9 džipova. Gde su otišli, pojma nema. Došli su otuda, okrenuli se ovde, otišli za Sinju glavu gore. 10 džipova, to su razne, ima bugarske tablice, niške, beogradske. Kažite mi, zimi, koliko vas ima tu? Pa zimi ostane malo, jedno 15-ak ljudi. Zimi je jedno 15-ak ljudi, više nema. I teško se snalaze tu. Teško se snalaze. Kako se u domaćinstvo mahao? Pa, u principu nisu slaba. Što se tiče, imaju te stoke, koze, ovce, od toga žive ovaj dečko jedan, on čuva tu 100 komada i svaki dan vozi mleko za rasnicu, ali ubi se dva dana, tri auto na popravku, dva dana, tri, a dva put dnevno izlazi, a videli ste put kakav. Ovi drugi kako preživljavaju, radi isto i oni stočarstvo, poljoprivreda? Pa da. Stočarstvo i poljoprivreda. Šta uspeva tu, vidim? Pa uspe, sve. Šta god, kukuruz, kad se... Krompir. Krompir nema. Ja sam u Beogradu, pa na pijaci otišli ovi, te zlatiborski krompir, te ovaj, te onaj. Međutim, odavde nema slađe. Ja odnesem tamo. Ponekad, preprošle godine sam imao 1500 kila krompira, pa mi ostalo ono što mi ne treba, ja sam prodao, ljudi su
po 70 dinara sam kilogram prodavao tamo. Dam mu na probu kilo, kad proba, dođe za džak. Izvinite, koliko imate godina? Ja imam 70 godina. Malo sam stariji godinu, dve od vas, ali vi delujete kao mlađi brat moj. Pa da vam kažem, ja sam radio u Kongrapu 40 godina, ali sam proveo 20 godina u inostranstvu, u Pragu. Dobro, ali ovo vas je ovde osvežilo? Da, ovo me osvežilo. Pa nema, ja odem, ja tamo imam dve kuće, imam i parno grejanje i sve. Jer su kuće do kuće, ja imam plac 10 ari i napravio sam jednu kuću za mene i za mlađeg sina. Do nje sam napravio 250 kvadrata i još jednu za starijeg sina. Tako da, Nema bolje od ovog. Ali nema, ja jedva čekam kad će da prođe zima da dođem ovde. Hvala vam, vidjet ćemo se ponovo, nadam se. Nadam se. Da smo živi i zdravi. Prijatno.